supruga nam je preminula 12. novembra prošle godine. Ona je iznenada preminula na spavanju. Imala je verovatno infarkt ili izliv krvi na mozak. To je se desilo 15 do 5 izjutra. Imala je 49 godina. Pa najmanje su spremni bili za tugu koja nas je desila. Mi smo se upoznali preko neke agencije koja je tad ženila. Zato što ovdje drugog izbora nisam imao. Imao sam dosta godina, a moje se generacije podavale. A to mi je bila zadnja prilika da se oženim, da stvorim porodicu. Možda jedan od najlepših delova života mog. Otišao sam u Albaniju, tamo preko Skadra. Nina pravila se, kod njih se poštuje, zna se ko se pita za djevojku. Kad sam ušao u kuću Ninu, imali ga dosta kući, ja nisam ni znao koja je djevojka. Posle toga bila je velika priča, dilema, dok se raspita rodbina da li sme da je da za mene i dok ne daju neku Ninu saglasnost, nisam ni znao da li sam stvarno došao do nje ili ne. Devojka me u tom trenutku samo jednom dva puta pogledala i ja sam nju. Ja sam je oženio, nisam ni volio, niti ona mene, ni ja nju. Ali sve se to kao život ostvarilo. Imalo je trenutaka kad je ona govorila da ja ne mogu ni toliko bez sebe. Gdje sam god ja odlazio, Jeliča i ona, nismo se razvajali. Trudili smo se da budemo srećni i uspešni. Na sreću sam je upoznao i na sreću sam se još ženio. I iz te srećnog braka dobio sam sa njom dvoje dece, Stefana i Milicu. Kako mu kažu, da čovjek uspi, a da nekoga nije nikad u životu volio, to je retkost. Sve je bilo super da poželi čovjek tako nešto. Srećnih trenutaka i velike pažnje. Pomažem tati da kuva, čistim kuću i pomažem tati u njivi i napolju. Kuvam nekad pasulj, čorba s krompirima, znam da pravim supu, krompire da pržim, da pravim cicvaru. To ima još dosta stvari, znam da pravim palačinke, prženice, voćni kolač. To je to od prilike što znam. Ja sam Milicinom kuhinjom zadovoljan. Pomažem oko malina, stoke, većinom u polju. Prvo se maline počiste, pa povežu, poseče višak, posle se prskaju, beru i isto iz početka. Ove godine kad smo kupili kravu, i onda sam ja sa mamom gledala kako ona radi, pa sam zapamtila kako je ona radila. Kada se stavi mlijeko, ono prvo mora da se stavi na šporet kad se izmuze i posle se stavlja na kraj šporeta i stavlja se maja. Dve kašike jelovne i posle se to miješa i kada počinje da bude sve grumoljavije,
onda se skida i stavlja se na kao krpu neku i tu stoji neko vreme dok se malo ohladi. Kad se ohladi, onda se sa krpom prekrstava i kad se prekrstava, stavlja se na njega od drveta, panja, i to ostaje i cedi se surutko. Surutka, i kad se, onda se sutradan seče sir i ostavlja u kantama i soli. Živimo kako se mora, šta nema. Bogimo se da, kako kaže, da preživljavamo i tako. Tata me uvek postakne, pomaže mi, da mi reči utehe i od njega se osjećam sigurno. Govori mi da ne brinem, da se ne sikiram. Pa volio bih da budu srećniji od mene. Da im budućnost bude lepša, srećnija, uspešnija. Da budu voljeni jedno prema drugom. Dobar dan! Dobar dan! Kako ste? Nećemo peko prega. Pa, ja sam Radomir. Ja sam Tamara, drago mi je. Ovo je moj sin Stefano. Ja sam Tamara, drago mi je, Macu. Eto, nema Mica, otišao na ekskurziju. A sad, sad pripremam Stefano, idem i sutra i tako. Bio sam... Gde ideš? U Novi Sad. Isto na ekskurziju? Da. Biće ti divno. Budite ga prati. Jeste dobro? Jesmo. Pa, trudimo se, borimo se. Moramo. Tako je, normalno. Teško je, sam šta ću. Tako je. I svaka vam čast. Ekipa moja je bila da snimi vas, oduševili su se. Pa eto, mi smo se potrudili. Kakav ste čovek i kakva su vam deca. A ja sam inače došla da vam kažem da ćemo da vam radimo kuću. Nije valjda. Jeste. Hvala vam. Taman posla, mnogo mi je drago da možemo da vas obradujemo. Kiše koje su obimno padale ovog proleća dosta su poremetile naše planove, pa smo za ovu kuću morali da imamo pripremne radove. Nekada veoma lep krov od kamenih ploča iz 1934. godine zatekli smo u veoma lošem stanju, tako da je naš arhitekt Aleksandar odlučio da moramo da napravimo novi. Radomirov rođak iz Čačka ponudio se da sa svojim majstorima uradi kompletan poduhvat. Da ploča ne bi bila pokvašena, sve je moralo da se radi pre nego što smo mi došli, odnosno pre nego što su kiše počele da padaju. Da bi crep bio zaista kvalitetan, Radomir je prodao kravu i dodao potrebna sredstva da krov stvarno bude reprezentativan. Maksima laboratorije za kontrolu kvaliteta i razvoj gotovih proizvoda sa 25 zaposlenih, od čega 10 inženjera, svakodnevno se brinu da se isporučuju proizvodi pouzdanog kvaliteta i da se osvajaju nove tehnologije kako bi se tržištu ponudili proizvodi sa najboljim odnosom cene i kvaliteta, što je osnovna ideja u Maksima razvojnom centru: ne proizvodimo ono što ne bismo kupili. Momci iz Trstenika, Miljan i ekipa su sa nama ove nedelje, oni rade fasadu. Dobro. Jel ovde nešto menjamo?
Ne menjamo ništa, tu nam je... Tu su ulazna vrata. Tu su nam ulazna vrata. Dobro, ajmo da uđemo unutra. Ovde menjamo, sad, da, odmah. Da. Ovde je baš bilo problema, bilo dosta je, u bilo ovoj je tu problema, kući. Zato što su oni nešto 2-3 puta menjali tu kuhinju. Prvo je kuhinja bila tamo, pa je sad bila delimično ovde i tamo. Ovde je dimnjak? Je li ima još otvore? Tu je jedini dimnjak koji imamo u kući. Dobro. I logično mi je bilo da tu bude šporet na čvrsto gorivo. Normalno. I onda, pošto je sve malo i nezgodno, plus imamo prozore koji nisu baš postavljeni tamo gde nama odgovara, moj predlog je da taj ulazni deo iskoristimo za jednu kuhinju, da podignemo parapet prozora, da formiramo kuhinju ispod samog prozora, da se nastavlja šporet na čvrsto gorivo i da se nastavlja običan, da kažemo, električni šporet. Kupatilo je fine veličine. Jest, fine veličine. Nećemo menjati gabaritno kupatilo, nove instalacije, nova keramika, nove sanitarije, ali ostaje tu gde jest. Mi u suštini renoviramo komplet kupatilo na mestu na kome je bilo. Na kome je bilo, u gabaritu u kome je bilo. Okej. Dobro, znači imamo ekipu za kupatilo našu i ovde su još dve prostorije. Tu su još dve prostorije. Vidiš da je bila keramika, tako da je kuhinja bila i tamo i ovde. Da. Baš je bilo neko, da kažemo, manje srećno rešenje. Njima bila kao neka, da kažeš, dnevna soba. Pa oni nisu ni faktički ni imali dnevnu sobu. Oni su imali kuhinju sa trpezarijom i jednu sobu. To je bila cela kuća. I ovo nam ostaje da bude dečja soba. Da. Brat i sestra, oni su sličnog uzrasta, soba nije mala. Dođi da vidiš, Lenka. Je li lepa soba? Baš je velika, jel da? Pogled. Fototapet. Fototapet, jeste. Još samo kad bi taj fototapet malo rastero oblake. Evo. Krenuo je pljusak. Popit. Jao, naši momci će potpuno da budu mokri. Jao... Daj, jugice. To ćemo da damo i snimatelju. Slobo. To je kabanica, ljubavi. Evo nam za tonca da prekrije odmah i ovo. Evo ti još jedna i za tonsku opremu. Za tebe. Hajde, ja ću ti otvorim. Dođi. Na svu sreću, kuća ima završen krov, pa bar unutrašnji radovi mogu da se odvijaju koliko toliko neometano. Oni gulili, u stvari. Ne, oni su pokušali da skinu malter, ali malter neće, nije porozan da se skida od cigle, nego je jak. Kaže se, pikuje se, da bi došli do zdravog dela i onda se navlači podloga i onda će ovim delovima da vata lepak i onda ne može da padne, jer uvek kad je jakši materijal od slabijeg, on izvlači njega i možda se desi do padanja fasade. Znači, lepak je jači i čvršći od kreće i on će da odvoji kreće i da, ne da Bože, nam padne fasada. Zato smo došli do ovde da vidiš do maltera, ne ravni se više. Ispikovao ga Miljan, navukli su podlogu, čekaju sad još jedno sat, dva i počinjem da lepim. Neće se otkači ovo? Neće. Nešto mi je slabašno. Dobro, za svaki slučaj da... Da. Da se obezbedimo za svaki slučaj. Sigurno. A i opet, znaš šta? Mora čovjek bude optimista. Mora kaže, moglo je i gore. Ja ne znam. Pa mislim, moglo je da uopšte nemamo pauzu u pljuskovima. Prestanak kiše fasaderima i monterima stolarije bio je znak da prionu dalje na posao. Monteri iz kompanije Sunce Marinković kreću sa postavljanjem prozora unutrašnjih i spoljašnjih vrata. Prostor je mali, ali smo dosta dobro organizovani da niko nikome ne smeta. Kvalitetna stolarija omogućit će Đokovićima toplije zime i hladnija leta.
kaže, Aleksandar više manje nije menjao dimenzije, ali malo jeste, vidi se da zjapi dosta svudelom. To predstavlja problem za montaž. Pa nije, ovo je idealna mera. Ovaj, konkretno, da, ovaj i ovaj. Da, ovaj konkretno idealna mera iz tog razloga što unutrašnji deo otvora je, tako reći, stariji od spoljnog, jer je duboka španaka. Kako se uzimaju mere za prozor? Sa spoljne strane. Sa spoljne strane? Da, u tri tačke. Znači, u sredini izmerimo, na desnu stranu i na levu stranu. I uzmemo... Otvor od početka do kraja? Da. I uzmemo najmanju obračunsku meru. Ako negde zidni uli bijeli. I onda, se, u zavisnosti koliko je ova špaleta duboka, može se doda po centimetru. Put do bilo kog sela na teritoriji opštine Arilje zbog konfiguracije terena vrlo je težak. Do sela Dobrače, odnosno dela sela gde žive Đokovići pogotovo. Zato nam novi i ispravni automobili Autokuća Kompresor i Autoland iz Beograda omogućavaju kvalitetnu, sigurnu i udobnu vožnju koja nam mnogo znači. Dobili smo nove kabanice. Za tebe nema, šta će ti? Kako, šta će mi? Joj. Ništa ne radiš. Jedva se. Jao. Pazi, pazi. Gde, bre, onaj šljunak, bre? Evo ga, pojelo ga blato. Pojelo ga blato. Malo je klizio. Ovo ovde je... Ta strana je gotova. Ova strana je da? Gotova. Da. Ako ne bude kiše danas, stižemo da odradimo mrežicu danas. Lepa kompleta. Oko crta. Da. A onda? Idemo onu bočnu. Planirate da idete tamo, s one strane? Idemo onu bočnu tamo, a ovo ostavljamo za kraj. Pošto je ona pokrivena, da možemo... Ako se vreme bude kvarilo, da, da možete da... Da možemo da odradimo. Dobro, a viš da grmi sve vreme. Imamo jaku volju. Dobro, jao, jao, što si sladak. Jest. U pravu si. Da bismo uopšte počeli da snimamo ovu scenu, trebalo je da se provučem. Ali mi smo... Šlank. Šlank svi. Mi smo. Da bi se uopšte postavili za scenu kod nas uvek malo... Da se svi namestimo, da možemo tu da sednemo i da vidimo šta momci rade i da objasnimo. Sada radimo toplotnu izolaciju. Toplotnu izolaciju, mineralnu vune, da. Jao, kako izolaciju. Grmi, slušaj. Gledamo da je što bolje naređamo i posle toga ćemo prvo propusnu foliju da bacimo, da ne bi ta toplota odozda izlazila, znači, kao što smo rekli, paru pušta, ali kišu ne pušta. Što je jako bitno da kad ga slažemo, da ga slažemo da bude lepo, da nema razmak između stiropora, tako jako bitno da između mineralne vune uopšte nema razmak, nego da se, kao što vidiš, čičko spoji pa malo povuče da malte ne ima preklop što bolje. Uh-huh. I onda preko toga paropropusna folija i to je to. To je to. Ne. Još, to je dobar krov. Mnogo mi je drago što ste došli, jer smo vas juče toliko puta pominjali i gledali smo krov sa raznih strana. Ovo nam je glavni majstor za krov. Kažite mi, molim vas, kako ste radili? Jel ste imali neki problem? Pa nikakav. Jedan dan kiše samo smo imali, ovo je sve bilo okej. Mnogo mi je interesantno to kada ste rekli da je neko nepisano pravilo kad se kuća otvori, počne kiša da pada. Svaka dosta koja je bila, sigurno je pala kiša. Ne znamo zašto, ali stalno kad skinemo stari krov, znači... Moramo da nosimo celofane i pokrivku, to je. U svakom slučaju treba da se pokrije, jer ne valja unutrašnjost kuće da se napuni vodom, onako se napuni. Posle je problem svima. Da ne govorimo o plafonu. Da.
koji... Znači moramo da zaštitimo kuće ako je... Da. Ako se veliki. I još ste mi rekli, a to mi je vrlo interesantno, ovaj, da nekako naš narod uvek krov ostavi za kraj, a trebalo bi obrnuti. Sve, sredi sve kuću, opreme sve... srede unutra, stolariju, fasadu, sve vežu za krov koji treba da se skine na kraju. E onda mi dođemo i sve to, da kažem, uništimo. Da moramo ponovno. Radomire, dođite. Nemojte mnogo da mi virite. Gde? Pa na gradilište, dođite vamo. Ne virim ja na gradilište, nego ja moram da idem u školu. Vidite to. Hoćete ići po decu? Pa moram, njega sam angažovao, ne mogu da idem peške, ja ću da se pokvasim i deca da mi se pokvase. A ne virim ja, što se tiče toga, ja ne obraćam pažnju na to. Nemo da mislite. Na... Ja sam ozbiljan čovjek. Ovih godinama... Je li malo raspoloženje bolje? Vratila se. E, pa to je važno. Mislim, moramo da se borimo kroz život. Nema nam druge. Mora da se ide napred, nazad i da hoćemo, ne možemo. Prema tome mora čovek da nekako i sebe teši, kako zna i ume i sam sebi pre svega da pomogne, pa onda drugim. Kad se setim kako je bilo pre 5-6 dana, a kako je sada, kako će biti na kraju, to ćemo da vidimo. Ajmo da vidimo presek stanja za sad. Od... Fasaderi Carevi. Carevi. Drugi dan, oni su već izvukli lepak. Svaka im čast, nema šta. Svaka im čast. Sve su pokrili i svuda imamo lepak mrežicu. Da, sve je završeno. Dobro, ajmo unutra. Ajde. Puštan gips svuda, jel da? Pa da, danas završavamo gips. Sutra gotovo bandažiranje i četvrti dan krečenje i podovi. Jel te ćemo tim tempom? Znači, gips gotov, struja gotova. Gotova, da. Ova soba, da kažemo... Pripremljena. Ne, da idemo... Da, skoro da. E, ovde malo... Pa tu smo, nažalost, imali pek, morali smo da skinemo se, jer imali velike naslage kreće, pa smo morali sve da ogulimo. Ali će svakako oni danas isto da gledaju, da kompletiraju. Dobro, kompletiraju. Znači, skinuli su keramiku i sada rade gips. Lepljenje zidova, da. Dobro, znači ovde se radi gips. Ovde isto Dejan. Ovde je malo mrakača. Dejan radi gips polako. Danas ćemo ovde da izlivamo i podove dole. Gde, izvini, ju! Ovde ćemo da izlijemo i tamo ćemo malo, mada je dobro, ali ćemo svakako, pošto imamo samo liv da sipemo, da bude što radnije. Dobro. I imamo kupatilo, normalno. Vama, momci, super, barem ako ništa drugo, što smo svi unutra. Unutra, da. Što je gotov krov, u stvari. Aha, dobro, plafon je gotov, struja gotova. Gotova, da. I kreću sa keramikom, jel? Keramikom, da. Izvinite, molim vas, 1000 puta. Peđa, koga možemo da molimo da nam pomogne, da nam da malo rizle, nekog tampona, nečega sutra, preko sutra, mada bi bilo sutra idealno da imamo, jer nam skip dolazi sutra, pa da može ovde, znači samo što vrat nismo slomili. Jesam i oni nam daju skip. Pa jedan kamion. Je li ima neki privatnik? Ima privatnik. Važi. Važi, važi, hvala, ćao. Meni, ja mislim, ova kabanica talija. I dobre vesti i nema kiše. I koliko ih imate? Imamo 16 ovaca, 16 jaganaca. 16 odvarca, jo, miline. I, jel to tvoja? Mm. I, jo, kako bi se... Mima. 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 Gde si Mima? Gde si Mima? Koje su vaše obaveze? Vi ustanete ujutru? Ustajem idete u pet. U pet? Založim vatru, popiju 10 čaj i izvrše pripremu za školu i u 7 krećem u školu. Peške pola peške, sata, kad se vraćate 40-ak minuta. 40 minuta, posle se vraćam, namirujem stoku i onda posle idem da radim do pola jedan. Ovo su naše maline ovde i baštica tu.
E, kako ste mi rekli, za maline uvek ste brali porodično. Brali smo zadnje vreme porodično, a ove godine razmislit ćemo da ćemo uzimati nekoga od radnika, još nismo odlučili i tako. Lepo vam je ovde. Jeste. Stvarno je lepo. Divno. E, sada da čujem kako je Milica reagovala kad ste javili da smo bili. Pa bila sam mnogo srećna. Pa to mi je baš drago. Kako se ti slažeš sa bratom? Dobro. Dobro, i sa tatom, normalno, to je jedan odnos pun ljubavi, to znamo svi. Kako je vama sada ovde kod komšije? Dobro, dobro, super. Snašli smo se. A kako, jel pričate sada između vas šta vam se dešava? Nismo vas očekivali, iskreno budemo. Mi jednostavno do sada smo se, kako kažu, borili, kako su se sami znali i umeli. A vaše emisije smo uvijek gledali i eto, nismo očekivali da ćemo biti u vašoj emisiji. Stefi, tvoje društvo je isto ovde, povremeno dolazi, tvoji drugovi nam pomažu. Jel te pitaju u školi? Pa pitaju. Šta se dešava? Pitaju. Šta pitaju? Pa kažu kako napreduju radovi, koliko će još da se radi, tako. Kako si rekla, tata će da vodi računa o ovcama, ti ćeš o jaganjcima, a zajedno ćete svi o malinama. Da. Miljane, molim? Jel ovaj, neću da kažem da imamo sreće, ništa, nemamo sreće, sve u redu. Suši se, nego da. Nego suši se kako suši treba. Suši se, da. A šta vi danas radite? Pa, pomožemo njima. Pomagaj? Pomožemo njima jer čekamo dok se lepo suši pa da nabacimo podlogu. Verovatno će to da bude večeras ili ujutru. Momci, izliveni podovi, fenomenalno. Ovde su vi, ovo vidi ovo. Kakva je ovo, kakvo je ovo jedinstvo, naši fasaderi i moji momci. Prle, ajde ti da mi kažeš. Podovi izliveni. Da, izliveni podovi. I odlični su, mogu ti reći. Baš dobro izgleda. Je li ovo druga ruka bandažiranja? Prva ruka bandažiranja. Dobro. Malo ću sad što ovo će da vratim u drugu. Dobro. Dobro. I ovaj, krećenje sutra. Da, možda će i danas. Možda će i danas? Odlično, čekaj da vidim kupatil. Ajde, molim te, kaži mi, kupatil, opa, divno. Keramika gotova na svim zidovima. Još 3-4 ploče, zidovi su gotovi. Aha, ovde, bravo. Zato je bilo blokada na vratima. Zato je blokada na vratima, jesi ti tamo? Da. Da. Dobro, struja gotova, pod ćete raditi, danas, pretpostavljam, danas. U drugom delu dana. Dobro, i sutra sanitarije. Odlično, dobro. Hvala, Milanče. Dobro, evo vidite, znači, ova soba gde je kuhinja je gotova, onako, ne gotova, nego ima svoj kraj. Kupatilo, keramika, gotova. Je li ovde druga ruka bandažiranja gotova, peco? Desite, momci. Ha? Dobar dan. Danas će da se okreći ova soba sigurno ova i pretpostavljam ona. I dnevna. I dnevna. A hodnik da nam ostane... Hodnik će za sutra. Za sutra ujutru i odlično. I kupatilo. Zato je otišao Juga tako slobodno na ovaj dva slobodna dana jer je sve, hvala Bogu, pod kontrolom. Sve. Dobro. E pa lepo. Baš je ovo jedan p-p-p lep dan. Čak je malo i sunca napolju. Ne znam, Draganče, da li uopšte da te pitam šta radiš? Možete, slobodno. Evo, vidite, vezujem struju. Povezujete sve ono što smo razvozili? Tako je, u celoj kući što je razvezeno. Sad se povezuje ovde na jedno mesto. Izgleda da će danas biti malo bolja situacija na gradilištu. Ne samo da nema najavljene kiše, već i sva dogovorena pomoć stigla na vreme. I dalje me brine da li će mašine po ovolikom blatu moći bezbedno da se kreću, ali verujem da momci znaju šta rade. Thank you.
taman dok nam dođe... Molim te, kaži mi fizički gde je rupa za septičku. Gde ste, znači, Vlada i ja se pitamo sve vreme i ovo... Gde bre dole? Dole? Da. Mi ću ponesti da malo sići, ali... Ovde? Da ćemo da povuti. Pa kako ćeš da sićiš, čoveče? Drago mi je. Dobrodošli, momci. E, pa drago mi je da ste došli. Znači, Stefanovi drugovi. Stefa će da dođe iz škole, pa da čistimo malo dvorišta, ako nije problem. Ja odmah molim za pomoć. Boga mi. Uspeli smo. Pa, uspeli ste, hvala Bogu, ali baš je bilo, nije uopšte jednostavno. Da, ja pojma nemam kako. Bilo je nešto tačno, ali rešili smo. Draganče! Vidi, Draganče, moramo da nam organizuješ ti, hoćeš. Ipak si mi nekako, Draganče nam je ovde sada po godinama najodgovorniji. Da nam Milanče izbuši rupu i da povežete cevima da može čovek da zatrpa. Milanče radi drugi posao, sad ću ja da izbušim tu rupu i da... Ajde, srce si. Ajde, ti pa da zatrpamo jer je rizlo na putu. Ajde. Kaže Paun da je ovo super materijal i da to kad se razgrne, da će da, kad se posuši sve, bile su kiše, pa onda ovako izgleda rizla. Pa će to sve lepo da se izravna, a onda ćemo mi ručno oko kuće. Druga priča. Kao da, ne znam, ne mogu ni da poredim, kao da sam na aerodromu, eto, tako mi je ravno. Uradio čovjek, sinoć je pauk, treba sam kažem pauk, paun. Sinoć je paun bio ovde do 8 sati uveče i čovjek je ispeglao ovu stazu neverovatno. Evo, neverovatno. I čak je malo već isipao u kanal rizlu, što sam ja mislila da ćemo morati danas. Miljane, care, završavate fasadu.
Završavate fasadu, poslednja ruka praktično, to je taj fasadni malter koji se stavlja i ostaje još kulir. Ostaje kulir, da. Jel se ono suši već sve? Suši se, odlično. Odlično. Draganče. Molim. Keramika gotova u ovom kuhinskom delu, jel da? Evo, pri samom kraju. Ovde je okrečeno. Još malo treba da se verovatno, ne još malo, nego prva ruka gotova, druga ruka sad. Keramika gotova, fugne, fugne sad radiš. Ali bit će to blizu. Tako je, fugne sad radiš i dopremo kupatilo, sanitarije. Danas. Dobro. Danas sve u roku. Spojili ste, Draganče je spojio cevi sa da, kanalizacije. Odlično. I septička je gotova i to je sve zatrpano. Znaš, sve u roku, kako je bilo vreme, odlično je. Ja, oćuti, jeste, tačno. Kada biramo laminate za male kuće, moj odabir je nekako najčešće svetlije varijante. I to neke svetlije varijante koje imaju toplije tonove, jer svetlo na samom podu dosta rašaju sam prostor, a mi se najčešće borimo sa malim sobama. Jasno, a meni se čini da iz nekih praktičnih razloga takođe možda je dobar odabir kada je svetliji. Pa da, lakše si čisti i manje se vidi. Manje se vidi. Tako je. Pored same boje, bitna je i sama tekstura laminata koju ubiramo. Naravno, sve zavisi od kuće do kuće. Obično su to male prostorije u pitanju, tako da nam je bitno da bude svetlija površina. Kako bismo naglasili teksturu, možda je povoljno da uzmemo neku površinu sa sjajem. Pa i sjaj generalno uvek može da malo poveća prostor, da raširi, da kažemo, prostor. Da. Da. Mi smo se svakako potrudili da i za one koji prate trendove, i za one kojima to nije važno, mogu da pronađu i odeberu laminat u dekoru koji im se najviše dopada, različitih dimenzija, završne obrade i naravno sav pratići program. Da, pored toga, prednosti neke koje su za laminat vezane jesu te da lak je za održavanje, nije potrebno hoblovanje, najčešće u nekim slučajima je opcija i podnogrejanje, ali u posebnim slučajima. Ja obično preporučujem ljudima sa psima da uvek stave laminate i sa malom decom. Nekako lakše se čiste i te flomasteri i manje se grebe, tako da su dosta... A i sigurna sam da vama znači to što je lak za ugradnju, da, odnosno brzo može da se završi posebno. Ova soba je stvarno gotova, mnogo je lepa. Stavili smo pod, okrečili smo za vas namerno jer smo znali da dolazite i polako nam se suše zidovi. Ovde ćemo da radimo saharu, dekorativnu tehniku. Pripremate prvo zid. Radimo zaštitu i trake granične na plafone i zidove. I nanosite podlogu, jeste, primer, vašu. Jeste, primer. Jeste. Dobro. Primer koji je tonirao u sličnom tonu kao sahara. Znači, on dobro. Ima efekat da sporije nam suši samu dekorativnu tehniku saharu i imamo faktički sa tim veće vreme nanošenja i zapeglanje same tehnike maxi dekor sahara. Zoki, ovo je jedna od najčešćih dekorativnih tehnika. Pa eto. Sahara se da, zove. Maxi dekor sahara, ona je veoma efektna boja i služi za dekoraciju unutrašnjih zidova. Kako se nanosi? Sad ima nekoliko načina. Ima nekoliko načina. Nanosi se sa četkom. Može se nanositi ovim cik-cak potezima. Može tehnikom, recimo, kao kiša, gore-dole, da pesak bude vodoravno i uspravno. Aha. I može, recimo, ukosa. Vi ste prvu ruku da, ja, prvu naneli, ruku. A kolega nanosim, šta radi? Kolega ide suvom četkom i on, da kažemo, pravi tu strukturu na zidu, pesak, razlači lepo da bi došlo to do izražaja. Brzo se suši, nakon nekih 6 sati je potpuno suva. Ona je otporna znači, na mokro brisanje. Znači, ako slučajno dečica zakače nešto iz prljaju, onda može da se uzme vlažna krpa i da se taj deo obriše. Konačno imam vremena da se prošetam sa porodicom, jer nećete verovati, ne pada kiša. Gde bolje možemo da osetimo atmosferu grada nego na Vašaru? Tamo me Đokovići upravo vode. Ajmo
smo se jaj za šporete, za ringle, za table, za kamine, za nite. Od kafe, od mleka, od jela, masnoće, korozije, sve čisti. Ne treba žice, ne treba šmirle, gospodo. Za kamine, za nite, branike, roštilje, sve čisti. Koliko ima vašara u Arilju? Tri. Tri. I baš smo imali sreću da je jedan od ta tri, baš kada mi radimo. Svašta ovde ima. Arilje je poznato po kvalitetnom donjem vešu, pidžamama, posteljinama i jastucima. Evo vidiš ovde, može svašta da se uzme stvarno za kuću. Jel dolazite vi kad je vašar? Ili prosto imate posla pa radite? Mi smo dolazili uvek, jer je moj tata bio, mi smo to nasledili. Aaa, uvek. Baš smo razmišljali da ćemo danas biti, ali eto. Stvarno? Jest. Eto, divno, ja obožavam vašare. Jest. Evo ga. Ari, sreš. Dobar dan. Ariljski veš. Da, izvolite. Konačno. Kažite vi, jel biste vi meni mogli da objasnite zašto je poseban? Zato što ima kvalitet. Zato što ima kvalitet. Naravno. Uvek na kraju radimo kulir, kad je majstor vrhunski, kao što mi imamo sreću da imamo našeg Miljana i njegovu ekipu, onda njima ne treba ni trak. Pa imamo situaciju, nije htjela da nam suši fasada, a moramo danas da završimo, tako da imamo Vladu koja ima veštu ruku i... Tako je, Vlada i ti. I onda na samom kraju nanosimo kulir. Kulir se nanosi na coklu ili soklu? Obično novi temeljni deo, da, jer je dole malo više vlage. On je otporniji na vlagu, na udarce, može da se pere. I tu nam je kraj. Tu je kraj? Tu je kraj. Završili smo još jednu, tako da uspešno sve. Tačno. Na samom kraju ukrašavamo kuću dekorativnom rasvetom iz kompanije BB-Link. Iz BB-Linka dobijemo svu elektroinstalaciju potrebnu za jedan modern dom, a moderna rasveta će interijer učiniti još atraktivnijim. Ova kompanija ima više od 5000 artikala u ponudi i naš Aleksandar zaista uživa svaki put kada bira rasvetna tela. Ali nema, taj rad nogu, brate, kako idemo levo, desno, prevlazi. Sve to do nogu, sve to do nogu. Ruke manje više. Naš stari običaj, kada se pozdravljamo, sadimo ružu. Sadimo ružu, naravno. Ja što bih volila da s vama radim što duže, majke mi. Vidite kakvi su moji momci, genijalci. Dobro, ajmo, Milanče, nema šta, pa ti si glavni. Ja sam spreman. Penji se gore. Kad je jak fasader, kao što je naš Milanče, a onda ustoje i cvećar, on kada zamahne budakom, odmah ispadne. Polomi budak, to nismo stigli da snimimo, ali je bilo mnogo smešno, smijali smo se. Izvoli, Milanče. Ti ja na ružu. Ti na ružu, bravo. Eto, i ruža za našu porodicu. Pored fasade. Da. Neka cveta lepo je. Yes. Kompanija Minotti uspešno posluje više od 20 godina, ne samo u Srbiji, već i u regionu. Posluje sa više od 500 veleprodajnih kupaca i posjeduje maloprodajne salone Akvakaza u Beogradu, Nišu i Loznici. U Arilje stiže keramika i sanitarije za kupatilo i kuhinju, vodovodne cevi i ostala potrebna galanterija. Novo i funkcionalno kupatilo svakoj porodici najviše olakšava život. Na samo nekoliko kilometara od kuće nalazi se pešačka staza koja vodi do pećine Brekovo. Šetnja po ovako bujnoj prirodi svojevrsna je nagrada nakon muka sa kojima smo se suočili u protekloj nedelji. Čekaj da se obučem. Mama, jedemo
Ajde da mi pomogneš. Mirče! Mirice! Dođite, molim vas. Ajde da kažemo kako se zove vaše društvo. Naše planinarsko društvo se zove Sunčevi Carilje. Uh-huh. I aktivni smo već zadnjih 5 godina. Osnovali smo društvo, radimo, putujemo, družimo se, živimo zdravo. Bravo. Šta nam je cilj? Uvesti što više dece, učiti ih da žive zdravo, da žive u skladu sa prirodom. Divno. Gde se nalazimo trenutno? Trenutno se nalazimo na području sela Dobrače. Nalazimo se... U njihovom selu je selo ogromno. Jeste, selo je ogromno, graniči se sa selom Brekovom, ali teritorijalno reka Panjica ipak i ovaj biser prirode pripada Dobrača. Idemo u Vodenu pećinu. Da, idemo u Vodenu pećinu, idemo tokom reke Panjice. Usput ćemo vidjeti jedan mnogo lep vodopad, Binorne kade, i idemo do pećine da vidite šta je tu lepo kod nas. Tako je, i trebaju nam gumene čizme. Normalno, gumene čizme, oprema, spreman. Gumene čizme, pa čika Branko nema gumene čizme, moramo da mu stavimo ove kese. Bravo, kako ste prošli? Mnogo mi je drago da smo Milicu i Stefana poveli u ovu malu avanturu. Milica se mnogo oslobodila, ceo put je držala moju Lenku za ruku i pomagala je u njenom prvom pešačkom pohodu ka prvoj pećini koju je videla u životu. Imali smo manju avanturu kako da pređemo potok, zato je dobra obuća užasno važna kada se ide u ovakve šetnje. Boravak pored vode i u šumi nas je sve potpuno oporavio od teške nedelje. Čeka nas veliko finale. Ovde imamo nekoliko poduhvata i podviga koje smo danas položili svi zajedno. Hvala Miri na neverovatnom iskustvu. Mi nikada nećemo zaboraviti Lenkin, mi kao porodica, Lenkin prvi kanjon, pećinu i vodopad, koji ona sama, svaka čast. Naša Mica, drugarica, Lenkina omiljena ličnost dana. Hvala ti što si je čuvala sve vreme i što si toliko pažljiva. Ti si položila zakon drugarstva. Lenka, ti si položila zakon poverenja, jer je prvi put dozvoljavala nekim ljudima koje vidi prvi put da pređe neku prepreku. Svaka čast. Svaka čast. E, sada imate vi divne poklone i vrlo značajne koje će da vam uruči Mira ispred planinarskog društva. E ovako, pošto ste vi savladali ovaj kanjon, mi imamo za vas poklon. To su majice. Vi ste od danas postali planinari pošto ste savladali ovako jednu trasu. Jel može? Evo, bravo. Srce moje, možeš i da obučeš majicu. Evo da damo Batu majicu. Bravo. Izvoli. I ovde imate jednu knjigu. To ćete spakovati, a majice možete odmah da obučete. I imamo za vas članske kartice. Vi ste od danas naši članovi. Pa ako budete raspoloženi, da malo šetate sa nama. Et. Da se družite sa drugom decom. Tako, i da bravo. Imate izgled. Tebe ću Milica da poljubim. Ajde, bravo. Bravo, planinari. Bravo, svaka čast. Ko jede više, vi ili mac? Mac. Pa da, prijetno. Hvala, da izvolite. Ovo, jao. Majke mi, ne de mi se prase, ali sam ovako u sebi sve slatko. To ne možeš sad. Kako je bilo pečenje? Odlično. Bravo. Nek vam je prijetno. Hvala. Ja idem, jesu žene tu? Bravo. Čiste? Da. Bravo. Ušto je ovo lep dan. To mu dođe kao nagrada na kraju cele nedelje, majkin. Jao,
bonjour, kako su mi lepe moje žene. Joj, čao, sad ću ja. Zdravo. Dobar dan, možete mi zdravim. Gde ste, dobrodošli. Bolje vas našla, dobrodošli vi nama, u stvari. Kako vi napredujete? Odlično. Bravo. Kako je Radomir naučio da kuva tek kada mu je žena preminula, nova bela tehnika sigurno će mu mnogo značiti. Kompanija Vox Electronics, kao i uvek, poklanja nov frižider, električni šporet, mašinu za veš, male kućne aparate za lakše pripremanje hrane i ono što će Milici značiti lakše održavanje higijene domaćinstva. Moram da vas pohvalim, toliko nam pomažete da to nije normalno, vredni ljudi. A pričao si, u stvari ja sam tebe pitala kako elegantno voziš bager, doduše svoj, pa si mi rekao koliko sati imaš? Preko 6000 u jednom, a ovo je već drugi. Ti teraš ovaj kamion, da. Mi svi ovde, samo da vidiš nas kako se ovde okrećemo, brate moj. Iz 80.000 puta, a ti se ovde okrećeš, manevrišeš, svaka ti čast. Doneli ste nam još rizle? Jesmo. A nisam znala da ćete doći i s kipom. Ti odmah hoćeš ti nama da pomogneš, a ne? Stisi srce. Ja sam mislila, istovarit ćete pa ćemo mi da lopatamo. Da ubrzamo malo. Da ubrzate, hvala. Ja mislim da je ovo meni 190. epizoda, da je snimam i nikada se nije desilo da se ljudi sami organizuju oko ove porodice na ovakav način. Dakle, nama je sada nekoliko ljudi je dalo novac i oni su se organizovali. Da nam stigne drvena konstrukcija za plastenik, plastična konstrukcija za plastenik, to smo istovarili. Najlon folija, sistem za navodnjavanje, to smo istovarili. Onda dobio čovek trimer, dobio Rade baštinsku garnituru, dobila deca bicikle, kućni tekstil, bazen jer deca nikada nisu bila na moru, i stiglo je prase i piće za danas. I najvažnije, mislim najvažnije, zato što je zdravlje najvažnije, stomatološka intervencija, doktorka Olgica Mitrić hoće da pazite, ja ubiću. Dobro, dobro, sve dobro. Dakle, doktorka Olgica Mitrić će svima da popravi zube. Decu će da pregleda, a tati će da popravi zube jer mu baš treba. To je. Zaprepašće nas. Prehrambeni proizvodi i kućna hemija stiže iz kompanije Roda Ideja Mercator S. Lepo je da porodica dobije frižider pun hrane, kućne elemente pune testenine, žitarica, konditorskih proizvoda i da je kupatilo puno kućne hemije, tako da porodica može da bude rasterećena nekoliko meseci mesečnim budžetom za ovaj trošak. Ostao nam je još metalac i to smo ga pokupili ovde. U Arilju. Namerno si mi uvalio ovo. Ne moraš da cijelo. Namerno si mi 100%. Dobro, pekač. Veliki. Ovi to ćemo da kao profesionalni. 3 šerpe, 2 tiganja. 3 tiganja imam i 6 šerpe. Ovo je kao tiganje, ja ne znam, ja bih ga koristio kao tiganje. Tava, da. I imamo još jedan. Pa komplet ceo, verovatno. Znači imamo praktično 2 kompleta, tiganje i pekač. I pekač. Skoro da smo pri kraju. Ne, od kesa i od kutija više, ne znam koliko nedeljno mi toga izbacimo, to je katastrofa. Šta je to za našu Danku? Za šta? Bože, Danka, stvarno ti ideš po terenima. Za šta? Svuda ovde u kraju.
Vrlo rada. Mnogo ti hvala što si došla ti i donela kućicu. Danka nam je donela kućicu punu poklona kao i uvek. Simbolično ćemo reći šta porodica dobija. Porodica Đoković od Dunava osiguranja dobija kombinovano osiguranje domaćinstva koje smo nazvali čuvar kuća. Tako je, njihovo domaćinstvo i sve što se nalazi u sklopu domaćinstva je zaštićeno od svih elementarnih nepogoda, je li tako? Tako je, ovo je znači osiguranje nastanjenih stambenih objekata, instalacije i opreme u njoj. To su grom, požar, grad, oluja, izliv vode iz instalacija, lom stakla, provalna krađa i razbojništvo, lom instalacija i drugo. Da ne bude sad poslednji dan, svi su nešto doneli. Dobro, mi smo u toku nedelje doneli svašta, ali i iz Vranja. Ti si Tamara. Gde si, Aleksandre? U Vranje nema laganje, to pod broj 1, a pod broj 2 u Vranje ima šta? Alfa-plan. Pećka. I šporet na čvrsto gorivo nam je stiglo. Pazi, evo ja ću da držim. Ti pridrži tu, a nas dvoj. Pa dobro mi došli. Pa trudili smo se. Kako ste u lepim majicama, sređeni. Plače se. Da vam je srećno useljenje. Hvala. Sunce moje. Ajmo polako ka kući, da vidite. Naravno da ste videli krov, jedan je od najlepših u ovaj kraju, to je sigurno. Hoćemo da puštamo Micu prvo uvek. Hoće. Mica pa... Stefo pa... Stefi, tako je. Tako je i naš. Jel može? Ajde. Srećno. Prosto, špajz je mnogo ometao lep raspored u kuhinji, pa smo ga sklonili da imate više mesta. Dobili ste od metalca komplet novog posuđa. Sve što vam je potrebno za kuvanje, znam da niste tome vični, ali će vam biti lakše uz dobro posuđe. Vox Electronics poklanja male kućne aparate za lakše pripremanje hrane i za lakše održavanje domaćinstva. Od moje ekipe sad ne vidite da je tu usisivač. Frižider je pun hrane. Roda Mercator S, kompanija koja je sa nama mnogo akcija do sada, na našu sreću, uvek poklanja mnogo hrane i kućne hemije da vam se nađe. Kada mi nismo tu, vidjet ćete, svi elementi su puni hrane. Simbolično, Dunav osiguranje vam poklanja čuvar kuću, kombinovano osiguranje domaćinstva. Kakve su vremenske nepogode, lepo je znati da vam je kuća osigurana. E sad pazite, osim Dunava, metalca, svega što je ovde u kuhinji. Imamo još jedan poklon za vas. Krenut ćemo tako pojedinačno za tatu. Jel nam tata najvredniji? Tata je važan. Tata je stup porodice. Yes. Tata nam pomaže u svemu, jel tako? Sad ćemo mi da pomognemo tati. Tata, dobili ste trimer od komšija, a od naših prijatelja iz kompanije Štil. A šta kažete? Super. Ali... Motorna testera. Super, odlično. Da vas služi, jer vam treba. Normalno imate veliko i lepo dvorište. Važno. Sigurno će vam pomoći. Hvala im. Jeste, to je baš... Neizmjerno im hvala. Baš divan poklon i vrlo koristan. Jeste, tačno.
tu vam je kućna hemija, takođe od Rode, dakle imate hranu i kućnu hemiju za lakše održavanje. Opet mali kućni aparati su vam ovde, nova mašina za veš, sve vam je to od Voxa. Jel ti se sviđa? Oduševljeni smo. Dobro. Nema šta se. Sve je potpuno drugačije. U trenucima dokolice, kada budete mogli, malo televizor. Da, kad se dobije vreme. Jeste, kad se dobije vreme. S tim u vezi, TV sadržaj, internet, fiksna telefonija, mobilna, sve telekomunikacione usluge uokvirene su u box paket kompanije Telekom Srbija. Ona vam poklanja godinu dana besplatno korišćenja. Piše to. Jeste, piše hvala. Lepo. Piše jeste. Lepo, hvala. Možeš da priđeš, Mici, slobodno, to je, pretpostavljam. Delit ćete i radni sto, lepo. I uopšte, verujem da ćete prosto znati kako da rasporedite vaše slobodno vreme i da vam prosto, eto, život bude lepši. Da se nagledam ove lepote. Iskren da bude. Pa bit će vam nekako, sigurno će vam trebati par dana malo da se slegnu utici. Da se adaptiramo na ovo. Kako ćete da zaspite večeras, to je veliko pitanje. A? Nadamo se brzo. Za sam kraj imam još jedan poklon od naših prijatelja iz Erste banke. 120.000 dinara ste dobili od njih. Nalazi se na vašem računu u Erste banci. Hvala. Da vam se nađe. Hvala. A i mi će se truditi da nastavimo. Viš plava boja, pa ćemo to kod Stefi ovako da damo. Evo nam prvo gosta. Čest. Dobro mi došli. Bolje te naš. Hvala. Izvoli, ovo je za nešto za malo, pa ćemo rešavati. Čestitam. Čestitam. Hvala vam. Čestitam. Srećno da vam bude. Jeste, mnogo smo imali veliku pomoć opštine Arilje i super smo radili zajedno. Vidi se. Hvala na svemu, Peđo. Nema šta da pričamo o tebi. Svi... Evo odmah ja fotografiju, samo da uzem mobilni. Ko ima druga, ima sve. I prijatelja i pomoć u svakoj prilici. I adresu za pisma, i gitaru za pesmu, i još 10 prstiju kada je malo svojih 10. Dragi naši, koračajte kroz život uzdignute glave, ponosni na to što jeste i što ćete biti. Nadam se da smo vam pomogli u ostvarenju vaših snova i olakšali put do novih. Želimo da vam nikada ne nestane osmeh sa tih lepih lica, vaši drugari. Bravo! Svaka čast! Hvala vam svima mnogo! Rade, konačno imamo lepo vreme. A lepo vreme nam je vrlo važno, ne samo zbog kraja naših radova, da završimo sve što je potrebno u kući i oko kući, da dodatno utabanamo put, nego je lepo vreme potrebno i za USAID i za poklon koji oni su vama spremili i koji je vrlo važan i koji će vam olakšati mnogo života u budućnosti, a o tome će vam više ispričati naš drug Siniša. Baš mu hvala. Poklon se sastoji od solarnih panela ili kako mi to zovemo od solarne elektrane. Da. Solarni paneli koji će biti instalirani na krovu vaše kuće i koji će proizvoditi struju pre svega za vaše potrebe, tako da vi na taj način ćete imati mogućnost da smanjite vaš račun za struju. Hvala. Šta to podrazumeva? To podrazumeva da kada imamo ovako lep vedar i topao dan, ali ne mora da bude topao, čak i zimi u januaru ili februaru kada je vedro, vi ćete koristiti struju iz panela i na taj način smanjivati, kao što sam rekao, račun za struju. Onog trenutka kada se
kada zađe sunce, kada je oblačno, kada je proizvodnja te električne energije iz panela manja od vaše potrebe, automatski ćete se prebaciti na struju iz distribucije da biste u svakom trenutku imali struju kada vam je potrebno. To podrazumeva da, imajući u vidu i ove poskupljenja električne energije koje su najavljena i koje će se dešavati u nekim narednim periodima, vaš račun će, kao što sam rekao, biti i dodatno značajno smanjen bez uticaja tih većih cena električne energije. Zahvaljujem. Bilo nam je zadovoljstvo, kao i uvek. Ova kuća bogata, 500 kila dukata, opšaša, opšaša. Stvarno ne mogu da verujem, bez uvrede, da je od nakve kuće možda bude ovakva kuća, svaka čast.